Reakcija na tešku svađu. U zadruzi sinoć došlo do oštre svađe između Lepog Miće i Filipa Cara. Njih dvojica su razmenili brutalne uvrede i psovke, obezbeđenje neprekidno bilo u pripravnosti da ne bi došlo do fizičkog kontakta. Ipak gledaoci realitija zapazili su da je Miće Filipu, koji inače dolaze iz Hrvatske, tačno iz mesta Crkvenica kod Rijeke, u žaru svađe psovao ono što nije dozvoljeno na nacionalnoj frekvenciji. Naravno, poznato je da su u zadruzi vređenja po toj osnovi strogo zabranjena, pa mnogi smatraju da je Mića ovom prilikom zaslužio diskvalifikaciju. Diskvalifikacija štakora koji je Caru opsovao to što je opsovao. Dokad Lepi Miće oglasi samo jedan od komentara koji se pojavio na Facebook grupama na kojima se okupljaju gledalci zadruge. Da li će produkcija zaista reagovati i kazniti Miću ili će mu progledati kroz prsta, ostaje da vidimo.